Dobar dan, dobrodošli u novu epizodu našeg Wimbledonskog druženja. Kao što možete da vidite na ekranu, gost nam je Viktor Troicki, teniser koji je, ako govorimo o Wimbledonu, dva puta stigao tamo do četvrte runde, ali naravno karijeru Viktora Troickog teško je definisati u nekoliko rečenica. Ja ću pokušati. 3 ATP titule, još 6 finala, 12. teniser sveta i naravno ono što svi znamo i po čemu verujem, barem navijači u Srbiji, najviše pamte, jeste trofej Davis Cupa 2010. i onaj ključni poen sa Mikaelom Ljodrom. Naravno, posle toga i ATP Cup, mnogo situacija van terena isto smešnih, nekih i kontroverznih. Viktor je uvek bio veliki borac i izvukao je iz svoje karijere maksimum. Eto, meni je žao samo što mu povrede nisu dale da još koju godinu igra na vrhunskom nivou, ali dobro, mislim da će se i on saglasiti da je više nego zadovoljan svojom karijerom. Razgovarat ćemo naravno o svemu, malo više ćemo akcenat baciti na Wimbledon, ali za početak, Viktore, dobrodošao. Hvala puno na ovakvoj najavi i eto, drago mi je što sam u tvojoj emisiji. Kaži mi, koja je tvoja prva Wimbledonska uspomena? Da li se sećaš kad si prvi put kročio kroz... Sećam se jako dobro, to je bilo pre 17 godina tačno, baš sam se prisećao, to je prvi put sam na juniorski Wimbledon došao sa 18 godina, to je tačno pre 17. I da, imam lepe uspomene sa Wimbledona, sam igrao finale u Dubu, igrao sam sa Robinom Haaseom, igrali smo finale Duba juniorskog i eto, to mi je jako lepa uspomena odatle. U singlu sam ispao, čini mi se, u drugoj rundi, ali to mi je prvi put da sam uopšte video travu, da sam igrao na travi, onako bilo je specifično dosta i mogu reći da eto, imam lepe uspomene s tog prvog Wimbledona. A jel se sećaš? Jel sećaš osjećaj koji ti je tad bio kao klincu? Jesi vidio možda tad već neke face na turniru? Kako ne, i trenirao sa njima. Znam da sam Ančića zagrevao, on je tada igrao polufinale, Mario Ančić, iako je 2 godine samo stariji od mene, ali ja sam bio klinac tu na juniorskom, a on je već igrao polufinale seniorskog i znam da mi je to delovalo nemoguće koji je to nivo njegov, mislim kad on već igra polufinale seniorskog Grand Slema, zagrevao sam ga za svaki meč, mislim zadnja 3 meča što je igrao, u stvari tamo sam ga zagrevao i onako znam da mi je to delovalo nedostižno, da kažem, taj nivo da dođem tu gde je on i bilo je onako baš prelepih utisaka sa tog turnira. Mislim, ja sam bio klinac, ali opet gledao sam da hvatam fore od starih i da gledam njih šta rade i kako to se izgleda. Gledao sam i ono čuveno finale, bilo je Roger Federer, čini mi se. A ne, to je možda kasnije bilo. Ne, nisam sad siguran koja je to bilo. Roger Federer je 2009, teško. Mislim, možda je bilo, misliš na neko pre njihovo, 2000... Mogu se da je pre bilo. Ne mogu se setim ko je igrao u finalu. Znam da sam gledao finale, ali ne mogu se setim ko beše. Mislim da je Roger Federer, ali verovatno prethodno finale. Da, pošto ovdje si već bio ozbiljan igrač. Da, da. Ne, mislim da je ovo bilo dosta ranije, ali mislim ovo je bilo 2004. njihov final, čini mi se, ali da, jes. Eto, imam lepih uspomena, kasnije eto, trebalo mi je par godina. Jednom sam igrao i kvalifikacije za Wimbledon pre nego što sam eto upao u glavni direktno, ali imam i lepih i malo nekih eto tužnih uspomena sa Wimbledona, nekako eto igrao sam uvek dobro, ali nikako da nisam napravio neki jači zapaženi rezultat. Mislim, od 4. kola imao sam jednu sjajnu priliku, vodio sam 2:0 u 4. kolu protiv Vaseka Pospisila, ali eto nisam uspeo da na kraju da triumfujem i nisam došao u četvrtfinala, što mi je naravno pored onog meča sa Marijom jako krivo, eto što nisam nikad došao na Grand Slam četvrtfinala, ali opet eto bilo je i dobrih uspomena i dobrih mečeva. Igrao sam na centralnom terenu, igrao sam, čini mi se da sam prvi koji sam igrao pod krovom na novom stadionu, baš sa Andy Murrayom. Te godine je baš pušten taj centralni teren sa krovom i znam da je padala kiša i da su zatvorili krov, tako da imam lepih uspomena i zaista eto krivo mi je što se ovako završilo, da se završilo u kvalifikacijama, ali eto, presekao sam i rešio sam šta god da bude, da završavam posle Wimbledona, šta god da bude. Doći ćemo i do toga, načeo si tu brojne teme, ali me interesuje, mislim, svi Grand Slamovi su po svojoj prirodi slični, ono, dođe slačionice, tereni, otprilike to isto funkcioniše, ali van terena me interesuje, šta je ono što za tebe odvaja Wimbledon? Da li je to neka ono klopa koju imaš omiljeno, da li je to neki poseban osjećaj, šta je? Pa poseban osjećaj, definitivno. Nije, mislim, ne mogu da kažem da je najbolje organizovan turnir, nije, mislim, ima boljih, ali tradicija, nekako, zna se da je Wimbledon onako najveći od svih, nekako se izdvaja od drugih i uvek je tu, eto, da kažemo, kolevka tenisa i nekako osjećaš se specijalno tamo, znači kad si na tom turniru, sama činjenica da je taj klub, mislim, moraš da si sav u belom, igraš u samo beloj opremi, potpuno drugi neki osjećaj u odnosu, ne znam, u Njujorku je ludnica totalna, u Francuskoj je totalno drugačije, gužva, centru Pariza. Ovo je nekako izdvojeno, mirnije, a opet isto i puno, ali opet drugačije od svega i ima neku draž, pogotovo što se igra na travi i ta tradicija je definitivno nešto što čini taj turnir specijalno. Imali smo i mi dobrih uspomena sa tobom, ne znam da li se sećaš onaj klip kad si rekao Nole poljubi me dole? Ma nisam ja to. Znači ima skoro pola miliona pregleda kod nas, a i na nekim drugim što su plagirali ima još pregleda. Eto, bilo je tu ludih situacija. A mislim da ti tad nisi video da se snima. Nisam imao pojma, iskreno, malo mi je neprijatno. Nisam ja baš takav. Šalim se, pa dobro, mi se šalimo tako s vremena na vreme, ali iskreno da budem nisam znao da se snima, to je činjenica i samo sam čuo slučajno, pošto sam bio gore na spratu, čuo sam da se izvalo Novak, Nole i onda kad sam ga vidio, onda sam čisto da to napravio malo šalu, ali dobro. Pravio je on sa mnom, tako da mi nije žao uopšte. Apsolutno. Ali imao si jednu još super situaciju koja znam da je smešna ljudima, ajde ovo je više kod nas, se priča o tome, ali znam da kad kažem nekom strancu da prvo bude kad si igrao baš sa Novakom, si igrao četvrtu rundu i kada ti onaj navijač rekao, mislim to evo, gledalci ako ne znate taj klip obavezno idite odmah pogledajte, dakle rekao ti je serviram mu na backhand. Ajde, prepričaj ti u stvari šta ja pričam. Ne, pa da, mislim jeste da sve si rekao, sećam se. Neko dobacio neko iz publike, spremao se za servis, bila je tišina i neko iz tog publike dobacio kao serviramo na backend. Ja sam onda kao pružio reket, okrenuto dršku kao ka njemu, da on uzme reket u ruke da proba. Ali si ga poslušao je? Da, poslušao sam ga, pa bila je fora, već sam gubio, tako da rekao nemam šta da izgubim, ajde da probam. Šalim se, bio je jako dobar servis, bio je jako, dobro sam odservirao, ali činjenica na backend je išao. Servis i nije uspeo da odreternira i onda su svi kao napravili show i ja sam mu zahvalio kao bravo, dobar si dao savjet. Jeste, bilo je nekih situacija, a reci mi, ja se sećam, bio sam na terenu, mislim da imao si, Bog zna da si imao situacija kad si poludeo na terenu, jedna od tih je bila ona sa Albertom Ramosom, to je isto bio Wimbledon. Jeste. Čega se sećaš toga? Je li ti smešno, na primjer, sad kad vidiš te neke klipove, kako ludiš na terenu? Pa nije, zato što, mislim, iskreno, to me koštalo živaca i, mislim, pored takvih ljudi sam prolupao malo u nekim situacijama. Da, sećam se da si baš bio smoren posle tog meča. Pa, mislim, kako ne bio, izgubio sam od Ramosa. Naravno, nije ta lopta odlučila ishod meča. Mislim da sam trebao da rešim ranije meč i da greška što sam možda došao tu situaciju, ali opet, bože moj, nisam igrao baš najbolje, lomio se meč u 5. setu, on je na 30-30 odservirao ogroman out, mislim, gde je sudija napravio ogromnu grešku i napravio overrule, zvao nešto što je totalno bilo pogrešno, ali dobro, rekao sam mu da nije baš sav svoj, da prosto nije imao iskustva, bio je novi sudija i onda Mislim, i čak i sudije kad se sete ove ostale njegove kolege, kad se sete te situacije, smejamo se, mislim, stvarno ogromna je greška i bukvalno su svi videli grešku i prihvatili, samo je to, sam planuo na taj način. Ne volim nepravdu, zaista, odreagujem burno, ne mogu da se kontrolišem i nisam sam svoj kad se tako nešto desi. Bilo još jedna, tako kad odreaguješ, onda baš onako podeliš publiku. Ima jedan deo ljudi koji je u fazonu, ovo obožavam, super, znači Troicki mi je omiljeni igrač, a neki su u fazonu, pa dobro, nije baš morao tako da reaguje ovo ono. Jedna od tih legendarnih situacija gde mislim da su apsolutno svi bili na tvojoj strani i da su svi uživali, je bio onaj Rim sa Gulbisom 2013. kad si kamerman od ovoga da snimi trag. Da. Pa mislim, to je opet nešto nekontrolisano, nisam to baš zamišljao da će tako biti, ali u tom trenutku se desilo i jednostavno onako izgubim malo živce i izbacim me iz takta i odreagujem kako odreagujem. Nije da je kontrolisano, jednostavno to sam, takav sam i šta ću, ne mogu to da promenim. Umeno da odreagujem i u normalnom životu onako burnije nego što treba, mislim da mi je to mana i takav sam, kakav sam. Znam da neki put grešim, ali kao i svi, eto, imamo svoje mane. Znaš kako, mana s jedne strane, ali mislim da drugi deo te tvoje osobine te je i doveo tu gde si bio, jer i to pokazuje koliko ti je stalo i ti si stvarno si u svakom meču ginuo. Znači, moglo ti se svašta prigovoriti i ovo i ono, ali nikad da kao ne možeš da kažeš Troicki izašao na teren, nije se trudio. To nije. Definitivno, mislim, sigurno da je to nešto što me vuklo. Ja sam od detinjstva navikao na borbu, da moramo da idemo na pobedu, makar bilo to u školskom, na fudbalu, na basketu, uvek je bilo da se pobedi, ne znam, u mojoj generaciji to je bilo normalno. Šta god da smo igrali na ulici, u školskom, to je, mislim, na krvi nož bukvalno, mora da se pobedi, svi smo davali sve od sebe, šta god da se igra. Tako sam i u tenisu odrastao, jednostavno sa takvim razmišljam da idem na pobedu, da ginem za svaki poen, da se borim i to me po meni učinilo jačim i oformilo kao igrača. Nisam ja sad i bio, da kažem, nešto preterano talentovan u odnosu na druge, nego više sam radom postigao i upornošću, radio sam više od ostalih i to je to nešto što ja mogu da prenesem iz mog iskustva, da radom stvarno može da se dostigne svašta i da ljudi treba da veruju šta god da je, znači u pitanju da radom možeš da dođeš do ispunjenja sna. Spomenuo si tu 2015. i meč sa Pospišilom, ti si u trećem kolu odigrao izvanredan meč, dobio si Dustina Browna koji je prethodno te godine izbacio Nadala i ako se ne varam na istom terenu, na jednom od onih tamo na kraju kompleksa, si igrao sa Pospišilom i sećam se da je baš bilo uzavrelo, onako poveo si 2-0, ja sam se tu svađao s nekom kanadskom koleginicom koja mi je nešto zamerala što sam bio malo glasniji nego što bi trebalo. Eto, ispustio si taj meč i mnogo se priča o tom duelu sa Marijem, to je već ispričana priča nekako i ti uvek spominješ, ali meni je nekako uvek to ostalo kao tvoja zlatna šansa i znam da bi onda imao Marija u četvrtfinalu na centralnom terenu i uopšte razmišljajući već, baš nisam bio u fazonu, mislio sam da nisi bez šansi u tom četvrtfinalu ako bez do njega da prošli. 2015. godine sam bio baš u naletu, igrao sam finale, pred Wimbledon igrao sam finale Stuttgarta na travi. Tu sam izgubio od Nadala, tesan meč, svećam se, igrali smo za automobil, bio novi Mercedes u Stuttgartu i to mi je bilo jako krivo što sam izgubio taj meč. Onda zatim, odmah posle toga sam otišao u Queens, igrao polufinale u Queensu, isto imao dobre pobede tamo, izgubio od Marija u 3 seta baš na Queensu, Marija je osvojio te godine. I onda sam otišao na Wimbledon gde sam zaista se osjećao dobro i je bio u punom naletu, igrao dobro, imao dobre pobede. I desilo se da naletim, da kažem, na Pospisila koji je, da kažem, bio sam favorit definitivno u tom trenutku i osjećao se dobro i sve, ali ne znao sam da je neugodan protivnik, da dobro servira, da može dobro i onda odigra, pogotovo na travi, da mu je to jedna od omiljenih podloga i Nisam uspeo, eto, prvi game sam uspeo samo da ga breknem u meču, a igrali smo 5 setova, samo sam ga jednom breknuo i to je presudilo meč po meni. On je držao servis konstantno, servirao je sjajno. Iskreno, ja, mislim, naravno da žalim ogromno previše za tim mečem, ali nekako vidim da sam mnogo više šansi imao protiv Mareja u Parizu i to je bilo nekako ono... Nesporno, mislim, 5-3, 30, ništa neću zaboraviti, to nikad. To je bilo na domak i to je bio meč za prvih 10 na svetu. Da sam dobio taj meč, bio bih u prvih 10 na svetu. Tako da je to je bio taj ogroman pritisak, a protiv Pospišila, kažem opet, naravno, bio sam na domak pobede i izgubio sam, eto, praktično isto dobijen meč, ali ne toliko blizu kao protiv Mareja i opet dečko je na kraju, meni je padao onako intenzitet u meču kako sam vodio i krenuo onako kako se lomio rezultat, ja sam krenuo da padam, a on je krenuo da se diže i igrao je sve bolje i bolje, tako da ne mogu sad da preterano žalim za tim mečem, a za Mareja definitivno žalim mnogo više. Tako da... Spomenuo si top 10, ali mislim da nije bila samo to prilika. Ti i ja smo pričali pre nekoliko godina i ako možeš sad gledalcima da kažeš, bila je ona tada neka promena pravila, ako se ne varam. Ajde, objasni ti bolje. Pa, bilo je, u tom trenutku sam bio 12 i imao sam, ne znam, određeni broj poena, ali samo te godine je pravilo bilo da ovi manji turniri, to je turniri serije 500 i turniri serije 250, se računaju samo do određenog broja. Broje se samo 4 turnira iz serije 500 i 2 turnira iz serije 250. Ostalo što napraviš, znači ako imaš 5 rezultata, kao što sam ja imao, 5 rezultata iz serije 500, peti se uopšte ne računa, zato što već imaš 4 najbolja i peti ti se ne računa. Meni je peti bio dovoljno bodova, da je bio uračunat kao što je prethodnih godina bio i kasnijih godina normalno je bilo da bude uračunat. Samo te godine nisu praktikovali to pravilo i meni nisu bili uračunati ti poeni od tog 5. turnira i tolika je mala bila razlika između 12. i 10. mesta da bi bio top 10, da su ti bodovi bili računati. Ali eto, pošto nisam nikad ni ušao, ali opet, mislim, naravno, žalim što nisam bio 10. na svetu, sigurno da je to ogroman podvig, ali opet nije smak sveta i 12, ja sam prezadovoljan i 12. mestom, ne verujem da bi mi to sad, ne znam, previše promenilo život da sam bio 10. Ili 12. isti je, samo je to neka moja satisfakcija bi sigurno bila veća, ali eto, imao sam te pehove, ne mogu da kažem, i sad nemam problema opet s tim, sad na kraju karijere. Sad kad se završilo, reci nam iskreno, koje novinarsko pitanje te najviše nerviralo? Pa, nisam nikad voleo da previše pričam o suspenziji, a pogotovo novinarima koji nisu upoznati sa slučajem, pa onda krenu da pitaju neka pitanja koja nemaju veze s vezom i nisu ni pročitali slučaj, nisu upućeni, pa onda oni iznose informacije koje nemaju veze s vezom i to me izluđivalo, to me nerviralo i eto, mislim, težak deo priče, težak deo karijere je definitivno možda najteži deo života za mene. Ogroman stres i po meni ogromna nepravda, ali eto, na kraju sam ispaštao ja, momak eto iz Srbije, iz male zemlje u jugoistočnoj Evropi, borio sam se protiv ogromnog sistema i ogromne federacije kao što je ITF i definitivno da nisam imao šanse nikakve za drugačijim ishodom. Dobro, mislim, nećemo o tome, već si dovoljno rekao, mislim, a i nije sad to svakako povod, ali bih te vratio na novinarstvo, zato što se u poslednje vreme mnogo se govori o tome kakva pitanja postavljaju novinari, pa me interesuje tvoja perspektiva igrača. Šta bi novinari trebalo da promene, da prilagode kako bi više približili tenis gledaocu i učinili ga zanimljivim? Kakva bi ti pitanja voleo da čuješ, recimo se postavljaju Novaku, Nadalu, a da se ne postavljaju sve? Iskreno, ja ne pratim previše nešto intervjue, kakve se postavljaju, čujem s vremena na vreme, naravno, intervjue i to, ali Po meni, mislim, novinari koji su u tenisu, koji su znači, na turu i koji putuju, prilično su upućeni u sve priče i mislim da odrađuju dobar posao, ne mogu da kažem drugačije. Mislim, aj, neko i da nas pohvali, bravo Viktor. Pa iskreno, mislim, vi kod nas definitivno veoma ste upućeni i znate, mislim, šta se dešava i sa domaćim igračima i šta se dešava na turu sa ostalim igračima, tako da ja ne vidim, mislim, nisam imao nikakvih neprijatnosti sa našim novinarima i ono, uvek ste mi izlazili u susret, davali podršku, tako da sam zahvalan svim našim novinarima i gledam uvek da izađem u susret kad god mogu, kad sam slobodan da i ja vama izađem u susret sa intervjujem ili sa bilo čim. Tako da, eto, hvala na kraju karijere, da vam se zahvalim na svemu. Zvanično. Da. Spomenuo si radioupornost kao glavne stvari koje su te dovele tu gde si bio, a interesuje me osim toga, šta misliš da će ti biti glavne karakteristike danas sutra kao trener? Pa neću baš biti, neće biti lako sa mnom, iskreno, po meni. Zahtevaću puno rada i puno požrtvovanosti i mislim da jedino tako može da se dođe do velikih rezultata i velikih dostignuća. Eto, to je neka moja škola kroz što sam ja prošao i naučio puno toga i video od ostalih i definitivno talenat nije presudan, on je samo plus, a rad je nešto što dovodi do rezultata u bilo kojoj sferi, znači da li je to sport ili bilo što u životu, rad je koji donosi rezultate i to je to definitivno ono što ću ja forsirati. Kada vidiš, na primer, eto sad, radit ćeš ukoliko se ne varam u budućnosti i kod Novaka na akademiji, da. Kada vidiš neku mladu teniserku ili mladog tenisera, šta je to prvo što ti pada u oči na osnovu čega donosiš neki zaključak o potencijalu? Pa ja sam još mlad, nisam još postao zvanično trener. Jesam selektor, ali trener još nisam ušao u te vode još uvek. A trudim se da napredujem i da pomažem mlađima sa nekim mojim iskustvima, ali vidi se to, mislim, imam osjećaj, vidim ja kod mlađih odmah, da li ima želju, kakav je, šta pokazuje, mislim, forehand, backhand može da izgleda lep, može da izgleda ovako, onako, naravno treba da budu dobri udarci, ali pre svega volim da vidim želju kod igrača i volju da, znači, da maksimalno da je posvećen tome, da maltene gine za svaku loptu i da kad prepoznam tako nešto, onda znam da taj može da uspe i da ima predispozicije više nego onaj talentovan, a lenj. To ne volim da vidim. Kad je neko pretalentovan, a lenj, neće da radi, ima puno takvih primjera, neću da ih nabrajam, ali takvi igrače ne volim i puno takvih talenata je izgubljeno samo zato što su bili lenji i nisu radili onako kako je trebalo. Često se spominjao da je taj meč sa Mikaelom Ljodrom onaj koji ti je obeležio karijeru, ali mi interesuje osim tog, ako bi mogao da neki ponovo proživiš sve emocije i da ponovo to iskustiš, koji bi meč bio? Osim tog protiv Ljodre? Pa bilo je dobrih, zaista, bilo je, ne znam, Shanghai protiv Rafe, mislim da sam igrao jedan od boljih mečeva u karijeri, igrao sam jako dobro, mislim, servirao, returnirao, baš sam bio, odgovaram i Shanghai kao podloga, tamo sam dobio i tima i ne znam, dobri igrače sam tamo dobijao, ali mislim da mi je fokus bio jako dobar tokom celog meča protiv Rafe, ne znam, dobio sam Dominic Thiem u Beču, isto je bio odličan meč što se sa moje strane tiče, ne znam. Bilo je čak i nekih mečeva gde sam izgubio, ali sam igrao fenomenalan tenis, mislim, protiv Noleta u New Yorku, na primer, 5 setova smo igrali u prvom kolu, ali opet bio je odličan meč, sam igrao, sjajno sam igrao tenis, mislim, nemam... Pešo 2-1 i break si imao, ako se ne varam. Ne znam da li... Ne, break lopte sam imao, nisam imao... Da, 2-1 i break lopte, da. 3-2 i break lopte, 15-40 i... nešto je izašao na mrežu, povodio neki ludački volej, spasu se kao i uvek, tako da izvuko mi se. Šalim se, ali bilo je, mislim, igrao sam puno dobrih mečeva gde sam se osjećao čak i dobio, izgubio, osjećao sam da sam igrao pravi tenis i imao sam dobar utisak posle toga. Zakačili smo Novaka, aj časkom da te pitamo o ovom turniru koji nam sledi. Ko misliš da mu je najveći konkurent? Pa ne znam, mislim da su svi zajedno da se skupe, pa mu nisu dovoljni konkurenti. Ne znam, Wimbledon je ogroman favorit, zaista. Mislim, ajde da... Po meni ove mlađe generacije, iskreno, Federer, uz dužno poštovanje, mislim da nije na nivou na kojem je bio od pre 2 godine. Ono finale čuveno bilo, zaista je Federer igrao sjajan tenis i bio je nadomak pobede, ali mislim da to nije isti Federer. Imao i povrede, nije igrao dugo, nije toliko spreman i ne verujem iskreno ne vidim Federera da možda dođe do finala. A od ovih mlađih, opet, oni nemaju toliko iskustva na travi. Pre 2 godine, sećam se da su svi poispadali ovi kao mlađa generacija, ovi što se od njih očekuje, i Tsitsipas, i Thiem, dobro, Thiem sad ne igra, ali i Tsitsipas, čini mi se i Medvedev rano ispao pre 2 godine. Svi su izgubili, Zverev, izgubili su svi u prvom kolu na Wimbledonu, jer nemaju toliko iskustva na travi, nisu igrali puno. Pogotovo prošle godine nije ni bilo turnira na travi. Tako da, Nole, iskreno na travi je zaista potrebno iskustvo i opet neko samopouzdanje. A Nole tamo stvarno po meni ubedljivo najbolje igra, jer reterni su mu tamo najprirodniji. On voli čak da igra protiv ovih dobrih servera, jer tad još bolje reternira. I onda zaista, ako je naravno fokusiran od početka do kraja, mislim da je apsolutni favorit. Ajde da kažem, pored nje, mislim, najbliži možda Medvedev, ali daleko je onda dođe do finala. Možeš li malo da nam govoriš o specifičnostima trave? Ponavljamo te neke stvari kao što su nizak odskok, važan je slajs, ravni udarci pa brže prolazi lopta, ali iz tvoje igračke perspektive, šta je nešto što se ne spominje tako često, a da kod vas igrača baš specifično za travu? Pa priprema za travu je specifična, jer moraš mnogo da si niže dole, znači na šljaci lopte odskaču više i sa puno spina i samim tim ne moraš da si nogama skroz dole, a na travi je nizak jako odskok i konstantno moraš da si dole i zbog balansa, a i zbog da ne bi proklizao, jer kad si visoko onda je vrlo lako da se oklizneš, da padneš. A ovako kad si dole, kad si niži, onda imaš bolji osjećaj sa podlogom i naravno, mnogo je napornije, zato što noge kida si niže i onda moraš da budeš dosta spremni. Tako da sama ta priprema za travu je specifična i zahteva puno rada na snazi nogu. A što se igre tiče, servis je tu najbitniji da se varira, znači sa rotacijama. Prima dosta loptica, kada odskoči, prima dosta slajsa, jer ona maltene sklizne onako na travi kao u fudbalu što sklizne lopta kad se udari onako felš, pa ona dobije rotaciju još više. Tako da koristi se dosta taj slajs, pogotovo da otvoriš protivnika, onako da na džus strani da otvoriš napolje, to je prednost na travi, ne znam. Return, ako uspeš da odreterniraš brzo, velikoj si prednosti, tako da ima, naravno, na mreži, igra na mreži dolazi do izražaja mnogo više nego na ostalim podlogama i dalje igrači igraju sa osnovne linije, ali gledaju što više na travi da priđu napred, da završe poen na voleju, ali je to prednost na travi, tako da eto, ima nekih iz igračkog ugla gledanja, ima dosta specifičnih stvari koje ne radiš na šljaci i na betonu. Video sam jednu interesantnu stvar na jednom blogu o tome kako se menja dužina razmena, dužina relija, kako vreme prolazi na Wimbledonu. I onda... Sve duže i duže, ja? Da, škola je mišljenja kao na početku je trava najbrža i onda postaje sve sporija, a onda sam video da je Mari u komentarima odgovorio da je njegov utisak baš drugačiji. Da kako vreme prolazi da je sve brža, ali da su razmene duže zato što i bolji igrači ostanu u toj završnici turnira. Kakav je tvoj utisak? Ja imam utisak da što se tiče da je trava bila dosta brža, mislim još ranijih godina dok ja još nisam igrao, ono, starije generacije prepričavaju da je trava bila zaista ono 1-2, nije bilo uopšte igra. Bilo je, znači, servis, voli, prvi udarac i kraj. Znači, to ti je što ti je, da. Da, ne, nije uopšte bilo igre. A dok je danas trava postala nekako dosta sporija i ima puno više razmena i igra se poen duže i ne idu, igrači ne idu toliko, ne serviraju i ne idu na mrežu odmah posle serve. Tako da poeni mogu da traju do neki put i duže od šljake. Tako da po meni je trava, usporena je trava, da li zbog loptica, da li zbog same podloge, ali je trava zaista nekako gusta i onako ko tepih je, tako da specifična je stvarno i navodno kažu ove starije generacije da uopšte nije bilo tako ranije. Tako da eto, da li je to dobro ili nije što je usporeno, ne znam, ali definitivno je možda atraktivnije za gledaoce da poeni traju duže i da je zanimljivije. Dobro, Viktor, evo posle priče o Wimbledonu želeo bih da završimo tvojim titulama. Dakle, Sidney je mesto koje definitivno ima posebno mesto u tvom srcu, uz to trofej u Moskvi. Sada kada pomisliš na te trofeje, da li je to ona kruna, nekako šlag koji je šlag na torti? Ne, Davis Cup je najveća moja titula i ne moja, nego timska titula pre svega, ali drago mi je što sam bio deo toga i što smo uspeli da donesemo taj prvu titulu Davis Cupa našoj zemlji. Ogromna je stvar bila, imao sam priliku da igram i taj peti meč, što je nezaboravno i definitivno moja najveća titula. Ove ostale, mislim, bilo je i ATP Cup, je ogromna titula. Kako je tu atmosfera bila, čoveče? Jeste, kao kod kuće je bilo. Ono je bilo. A bilo je puno naših. Takođe i u Dizeldorfu smo osvojili dva svetska kupa, timska, Janko i Ziki i ja, i to ostaje u pamćenju naravno, ali pojedinačne titule, naravno da su mi drage, bez njih to te nekako čini isto igračem, onako gledaju isto šta si osvojio, gde si osvojio i definitivno da mi je drago što imam i te tri titule, ali opet najveća, daleko najveća je Davis Cup. Sad skačem s teme na temu, izvini, ali zaboravio sam jedno pitanje, a to je ova asocijacija igrača koji su Novak i Pospisil pokrenuli. Ja nisam previše upućen od toga, ja sam penzionisan teniser. Ti sad pecaš i uživaš. Da, ne bi previše oko toga, oko političkih tih pitanja i šta se dešava. Iskreno nisam previše ni upućen i sad gledam sasvim druge stvari. Ja sam svoje odigrao i tako da neka se mlađi bave tima. Ajde onda za kraj jedno pitanje, da ne bude ovako da poslednje pitanje bude bez odgovora. Da li možeš da se zamisliš kao komentator? Dođeš malo kod nas u kabinu, komentarišeš finale, polupaš možda nešto? Pa mogu, ali mislim da nisam sad neki ne znam kako bi to preneo. Malo, pogotovo kad bi gledao neke naše, onako malo bi to bilo, da kažem, emotivnije, doživljavao bi malo možda srčanije, ali što da ne, probao bi, ali ne verujem da sam sad nešto stručan oko toga. Ne stručan jesam za tenis, ali ne što se tiče komentarisa. Dobro. Viktore, hvala ti mnogo, a vi gledalci, nadam se da ste uživali. Viću, mi se čujemo, pa eto. Hvala puno. Sve najbolje. Hvala. Ćao, druže.